Prepoznavši značaj ugroženosti ljudi u saobraćenim nezgodama u kojima svake godine pogine više od 1.200.000 ljudi, a oko 50 miliona biva povređeno, Generalna skupština Ujedinjenih nacija je oktobra 2005. godine donela rezoluciju kojom je treća nedelja u novembru proglašena za Dan sećanja na žrtve saobraćenih nezgoda. U Srbiji se počeo od 2007. godine tradicionalno obeležava ovaj dan. Tim povodom prigodne manifestacije realizuju Ministarstvo nadležno za poslove saobraćaja, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo prosvete, zdravlja, Agencija za bezbednost saobraćaja, Automoto savez Srbije, jedinice lokalne samouprave itd. Saobraćajni fakultet u Beogradu također obeležio Svetski dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda u petak 18. novembra u zgradi fakulteta. Svetski dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda obeležava se u Srbiji od 2007. godine. Prvi put je obeleženo ovde na Saobraćajnom fakultetu i prethodnih 10 godina Saobraćajni fakultet je institucija koja sa jedne strane obeležava i okuplja druge institucije ovde u krugu Saobraćajnog fakulteta da zajednički obeležimo dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda, ali i da kažemo šta smo to uradili, a šta smo propustili da uradimo, da se pohvalimo našim uspesima, ali da se suočimo sa našim neuspesima u bezbednosti saobraćaja. Sa druge strane, Saobraćajni fakultet, kao vodeća naučno-istraživačka ustanova u oblasti bezbednosti saobraćaja, u prethodnih 10 godina je pokretao sve druge institucije da prepoznaju značaj obeležavanja dana sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda, i da oni počnu u okviru svojih programa, svojih aktivnosti, obeležavati ovaj dan ne u nameri da podsjećaju žrtve na tragediju koja ih je snašla, koliko u nameri da pokažemo da saosećamo sa njihovim patnjama, da saosećamo sa porodicama nastradalih u saobraćajnim nezgodama i da smo spremni da stalno i iznova tražimo nove načine kako sprečavati stradanje na našim putevima. Gospodin Branko Stamatović iz Agencije za bezbednost saobraćaja. Evo, gospodine Stamatoviću, naravno da ste vi najpozvaniji kao agencija, državna institucija da se bavite bezbednošću saobraćaja. Međutim, da konkretizujemo, šta je to što ćete u narednom periodu uraditi imajući u vidu i sve ove aktivnosti vezane za dan sećanja? Vezano za dan sećanja, svakako ga obeležavamo i skrećemo pažnju javnosti i svih naših sugrađana na žrtve i na posljedice žrtava saobraćajnih nezgoda. To je ona aktivnost koja se obeležava i ovih dana u saradnji sa više institucija. Ono što u narednom periodu radimo jeste kampanja namenjena za upotrebu dečjih zaštitnih sistema, odnosno za korišćenje dečjih autosedišta. Uočili smo da zaista veliki broj naših sugrađana ne koristi dečija zaštitna sedišta, ne prevozi decu, ako ih koriste, ne prevozi na odgovarajući način i ne montira ta sedišta na odgovarajući način. Ukazat ćemo na propuste koji se dešavaju prilikom montaže i prilikom korišćenja sedišta, ukazat ćemo na to zbog čega je bitno da se koriste dečija zaštitna sedišta. U okviru te kampanje podelit ćemo određeni broj sedišta, obići ćemo 20 policijskih uprava na teritoriji Republike Srbije, gde ćemo sa roditeljima direktno vršiti edukaciju njih zajedno sa patronažnim sredstvama o značaju upotrebe i tom prilikom ćemo deliti zaštitna sedišta. U sklopu kampanje emitovat ćemo video spot koji će ukazivati na značaj korišćenja dečjih zaštitnih sedišta. Gospodin Mirko Botulija, predsednik Automoto saveza Srbije. Evo, gospodin Botulija, u okviru aktivnosti mnogobrojnih Automoto saveza Srbije, svakako se ističe ova vezana za bezbednost. Poznato je da već decenijama radite puno i sa decom i na njihove bezbednosti, ali također i sa ostalim učesnicima u saobraćaju. Šta je to konkretno što ćete ove godine raditi i kako ćete se priključiti ovoj akciji Dana sećanja? Prva akcija koja sada dolazi je naša tradicionalna akcija Ispravno vozilo, bezbedno vozilo, i ona bi trebala da krene u narednih 10 dana otprilike sa realizacijom. Nakon toga ćemo, u stvari, posle toga ćemo imati permanentnu akciju gdje ćemo ukazivati na bezbednost
pešaka kao učesnika u saobraćaju, jer prosto u uslovima koji dolaze, znači u ekstremnim vremenskim uslovima, pešaci su najugroženija kategorija u saobraćaju i to je već istorijska činjenica koju definitivno ćemo pokušati da promijenimo kroz njih s nekih akcija, tako što ćemo pokušati da ih učinimo vidljivim s jedne strane, a s druge strane kampanjama koje ćemo sprovoditi da prosto apelujemo na vozače da obrate pažnju na pešake. Identično kao što u letnjem periodu pravimo akcije na kojima apelujemo na vozače da obrate pažnju na motocikliste. Jer prosto prema istraživanjima Automoto Saveza Srbije i prema podacima koje ima, motociklisti su najmanje krivi za sve nezgode u kojima su učestvovali. U poslednjih 15 godina u Srbiji je u saobraćaju stradala jedna manja opština, a na današnji svetski dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda svi treba da se prisete koliko je važno poštovati saobraćajne propise, saopštilo je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. U poslednjih 5 godina u saobraćaju u Srbiji stradalo 3204 ljudi, a u poslednjih 15 godina izgubljeno je 12257 života, što je približno broju stanovnika jedne manje opštine u Srbiji, saopštava ovo ministarstvo.